Ksena se vratio, a superkompjuter... Ksena uzima sve kodove, ali uspećemo da ga sredimo. Hajde da deaktiviramo kule. Ksena postaje sve snažniji. To je Spektar! Spektromanija. To? Pa dobro, tako reci. Da. Baš. Alita, družiš se sa klincima? Mali se zaljubio. Ovo je čudno. Ostavi je. Šta je s njim? To je Spektar. Dečak je Spektar! Eno ga tamo, ali se ne mrda. Zbunjena sam. Malo mi je muka i teško dišem. A meni zvoni u ušima. Ali ja sam dobro. Zaista vam je loše. Zar je onaj nežni klinac Spektar? Ali tebe nije dodirnuo. Šta? Reci nam, misliš da nas troje izmišljamo? Bez nervoze, deaktivirat ćemo toranj. Stani ovde, za svaki slučaj. Možda nije Spektar. U redu. Ali ako ostajiš ovde, pobrini si da te Spektar ne dodirne. Već gubimo snagu koda. U redu. I dalje je tu. Izaći ćemo kroz prozor. Idite, sredit ću malog. Jesi li dobro? I dalje mi se vrti u glavi. I zvoni u ušima. Vi, devojke, Meni je baš muka. Šta ćemo u Lioku? u Lioku ste virtuelni i neće da vam bude muka. Nadajmo se. Ne želim da zabrljamo. Šta je ovo? Sklanjaj tu četku, mali! Šta se to događa? Aktiviram virtualizaciju. Prebaci Ailitu. Hej, Telarobija! Prebaci Yumi. Prebaci Ulrika. Virtualizacija. Dakle, i dalje se osjećate loše. Ne. Nija. Bio si u pravu. Nemamo više tegoba. To je čar virtualizacije. Šaljem vam vaša vozila. Kojim putem? Unapred, pa na istok. Jeremy, reci odu da je aktiviran toranj u Lioku. Učinit ću to s mesta. Reci mi šta hoćeš. Treba ti pažnja.
Koliko još do tornja? Gde je Od? Ne javlja se. Nemaš prijatelje, niko neće da se druži s tobom. Čuvajte se, 2 čudovišta iza vas. Skloni se. Pa, dobro sam. Znao sam da nisi Spektar. Ti si jedan čudan klinac. Sredit ću tarantulu. Tu je i 3. čudovište, ali nisam siguran gde je. Ono. Od, gde si? Jeremy, to je Spektar, čuješ li me? Kseni! Spektar, ne mogu da pobegnem, on me juri! Smiri se, polako. Ulrik, kako si? Zvoni ušima. Idi do škole. Od ne može sam. Imam loše vesti. Od je izgubio kod. Mislim da je i njemu loše i izgleda da je ozbiljno. U redu, Jeremy. Mi ćemo da požurimo. Yumi, pazi, iza tebe je! U opasnosti smo. Hajdemo. A dosta! Ode, hoćeš li još jedan ukor? Šta je s vama, deco? Au, dosta mi je svega. Začikavaš mlađe učenike. Pogledaj kolicnije, to nije lepo. A ti, dobro si. Ma vraćaj se! Vraćaj se ovamo, mali! Vraćaj se kad ti kažem! Yumi, čuvaj Elitu. Jedino ona može da deaktivira toranj. Naravno. Ja ću da je branim. Ulrik? Našao sam Oda. Na sigurnom smo. Hajdemo. Umaći će i Jimu. Ne čujem ništa. Yumi! Trči, Elita! Deaktiviraj toranj! O, ne. Jeremy, evo tornja! Jeremy, šta da radimo? A Elita ne može odmah da se vrati u Lioko. To je sve? Da, devirtualizovat ću te. Ne, neka Yumi ostane u Lioku. Zbog čega? Yumi, čuješ li me? Oprosti, Elita, štitila. Slušaj me, pokušaj da deaktiviraš toranj. Kako? To možeš samo ti. Uspećeš, a i treba da probamo. Od i Ulrik su mogli da izgube još kodova. Treba i njih dvojicu da spasemo. Yumi, veruješ li mi? Da, pokušat ću. Jeremy, spreman si. Da, dobro. Slušaj me. Hajde, Kreni putem kojim je išla Aelita. jasno. Nakrbusit ćemo.
Stigla sam. Šta da uradim? Da uradim isto što bi i ti, zar ne? Da, uradi isto što i ja. Sve ti je poznato. Mislim da nas je video. Kako je pobegao od Jima? Uspela sam. Ovo je sjajno. Sada idi do sredine i pređi na viši nivo. Ući će. Sada unesi kod. Ne zvoni mi ušima. Zaista? Ja i dalje ništa ne čujem. Hoću reći... Jeremy? Dobro ste? Na sigurnom? U Lioku se dogodilo nešto neverovatno. A Elita se devirtualizovala, a Yumi je deaktivirala toranj. Šta? Čekaj, uključit ću mikrofon. Yumi je deaktivirala toranj. Mislim da je to zbog kodova koji su u vama. Sačekajte. Ne razumem, postoji drugi toranj. Drugi toranj. Kako to? Nismo ga videli zbog prvog signala. To je Ksinin trik. Loše vesti. U Lioku je još jedan toranj. I još jedan spektar! Izgleda. Gde je toranj? U pustinji. Ne izlazim iz ove sobe. Nikad. Čitavog života. Zaključat ćemo se, naručivat ćemo picu i... Žao mi je, ali Ulrik i Aelita su već virtualizovani. Ne mogu nazad u Lioko. Ti si jedini. A Yumi je sama. U redu. A ti nađi spektar. Ne smemo da izgubimo više kodova. Šta ako ne bude mogao da vidim ili ne čujem? Ili ko zna šta? Pomozi Yumi. Analizirat ću signal s tornje i pokušat ću da nađem spektar. U redu. Budi oprezna. Mislim da neće biti jednostavno. Potrudit ću se da ti što više pomognem. Sa srećom. Sjajno. Nastavi pravo. Drugi toranj je blizu. Svuda mi se priviđaju.
Sklanjajte se dosade. Smiri se. Spektri ne idu u paru. Požurimo, hajde. Pa požuri. Jeremy, evo ga. Poslaću ti da ga pogledaš. Da, to je to. Naći ćemo spektar za tili čas. Samo da otkrijem ovu lozinku. Da vizualizujem. I evo ga. Slušaj. Našli smo spektar i, kako da kažem, to je Ulrik. To jest, liči na njega. Jeremy? Izvini, moram da idem. Stižem, Jeremy! Od! Reci Yumi da je Od! stižem. Od! To je bila poslednja šansa. Daj sve od sebe. Gde je Od? Da nije možda zastao da se odmori? Evo me, stižem. Jeremy, idem u sken sobu. Čuješ li me? Stižem. Da, čujem te. Virtualizacija. Yumi, Od stiže. Uskoro. Jeremy, šta sad? Ako Yumi ne može, ti možeš. Hajde, kreni. Ne uspevam, Jeremy. Sigurni ste da mogu ovo? Od, slušaj me. Ako želiš da uđeš, potrudi se. Malo više volje. Budi strpljiv. Ne možeš na silu. Hoćete da prođem kroz zid bez sile? Postavi šaku na zid i budi strpljiv. Elida je u pravu. Na silu nećeš da uspeš. Nije na silu. Jednostavno ne uspevam. A istina je da sam pokušao na silu. Stani ispred i reci, želim da uđem. Želim da uđem, želim da uđem, želim da uđem. Au. Ovo je poslednji put.
Idi do sredine i stani na viši nivo. Čoveče. Ode, šta to radiš? Ne govorim, usredsređujem se. Nivo, želim na viši nivo. Nivo, to! Tako je, uspeo sam. Zapravo je jako jednostavno. Unosim kod... Cyber satovi. Njima možete da izmerite svoje kodove. Ksenini izvorni kodovi su skriveni u vašim telima. Ovako ih merite. Sjajno. Izgubio sam sve kodove. Danas sam bio heroj. Ostavio si me na cedilu. Bio si spektar. Da sam bio spektar, odavno bih te sredio. Tikvane. Ne bih rekao. A, izveštaj o kodovima. Ksenina snaga. 70%. Mnogo. A kad stigne do 100? Biće moćniji nego ikad. Kontrolisat će sve. Nećemo moći da ga zaustavimo.